Prebrosti, na kako je neko drugi pronađe u putu. Da. E, si spavao s tim? Što je bolj me kurac, da se vrati, da se... A to je to vrata. Te duš me te vrata. Ma samo ga čuš, vrata! Šta je to? Meni to ništa ne smije. Ne, može mi smetati? Ne, odnala. Zato što ja ležim od ikaču mi ide u oči. Pa logično. E, pa to sam mu ja odnala za njega, to je drž. Neki je tu, pa ajde. Pa nemoj da bacaš, daj. Ne, ne, daj, nek se osuši. Neka, neka, to je za drvo. Next. Pa neću sad sigurno, posle ću kad se buče. Kaže, Milane, očekivao sam da si mnogo pa ne. Znaš, četiri nešto zna, ako ne. Mubiš kaže, kontrolu. Sad sam gotova, što ti mi se nakačiš, da saznaš. Filmatoru ko šahovsko bih gleda. Rekla smo šta je razloga, cilj još uvek ne znam.